Jao, znala sam. Da mu mam. Ma šta si ti ona jao? Jao, gospodina. Se dotirala. Dotirala se. A gled, čepka ti kao iz Boga da izgleda. Ajde, svojim skrani, kamo. Idi sjedni vam. Čekaj. Dobar dan, ja. Dobar dan, ja. Kako sam se umorila. Čekaj da vidimo mamu. A čekaj, poslije vas da vidimo na snimcima, jao. Mama, neće se pomeriti. Neće. Če se ne dostave sestri, pa to. Ustaviš mi zašto mnogo bolo. Ma ti nju sturi pogledaj i iza tu veliđu ne si te kada. Pa sedni je ovo. A pomeri ja se tu. Ajde, govara, dobro. Ja.